Dragi gledalci, dobar dan i srećna vam nova godina. Danas je ponedeljak, 2. januar 2006. godine, pijačan dan kao i što mnogi od vas znaju. Stoga smo iskoristili priliku da pitamo naše građane kako su proveli 2006. i gde su je dočekali. Dobar dan, srećan vam novu godinu. Hvala, takođe. Recite mi, gde ste dočekali 2006. i kako ste proveli? U krugu porodice, kući, bilo je lepo, uvidiši program je bio lep na televiziji. Da li ste gledali novogodišnji program televizije Astrave? Da, bilo je lepo. Šta vam se najviše dopalo? Sve je bilo lepo. Bili ste dobri. Hvala vam puno. Pozdravljam građane Žagubice i svima građanima opštine Žagubica, čestitam novu godinu i sve najlepše. Šta biste želeli da se promeni u 2006. Malo više novca, malo više sreće. Hvala vam puno, prijatno. Hvala i vama, prijatno. Dobar dan. Dobar dan. Srećna nova godina. Hvala i vama sve najlepše. Gde ste dočekali 2006. i kako ste se proveli? Kući. Da li ste pratili novogodišnji program, televizija Astra? Televizija je bila odlično, pratili smo. Šta biste poručili gledalcima i svima najmilijima za 2006. Sve najlepše u novoj godini, to je sve. Hvala puno. Hvala. Dobar dan. Dobar dan. Srećna nova godina. Hvala, takođe vama. Jeste mi, gde ste proveli 2006. Kući. I kako je bilo? Kući, nije loše. Da li ste možda pratili novogodišnji program televizije Astrave? Vrlo malo nešto. A što ste radili? Ću spavala jednostavno. Šta biste poručili gledalcima u 2006. Pa poželio mi sve najbolje, puno zdravlja, sreće i svega ono što bi sebi poželio. Srećna nova godina. Hvala takođe i vama da poželim. Hvala puno. Recite mi gde ste dočekali 2006. i kako ste se proveli? Mnogo lepo, kući. Da li ste pratili možda novogodišnji program televizije Astrave? Pa jesmo. Da, šta vam se najviše dopalo? Mnogo lepo je bio, stvarno izuzetno. Nemam reći, mislim, stvarno je bilo lepo. I ako može jedna poruka gledalcima u 2006. Pa, svakom bi poželjala sretnu novu godinu, puno zdravlja, sreće i ljubavi. Najviše i Božić, praznici svima. Hvala puno, prijatno. Hvala i vama takođe. Sreća nova godina. Hvala takođe. Gde si dočekao 2006. i kako si se proveo? Bilo je super, bio sam u Petrovcu kod drugara na kućnoj žurci. Super, znači bilo je super. Ekstremno. Neku poruku gledalcima u 2006. Pa ništa, želim svima najlepše, puno zdravlja, ljubavi, sreće i tako to. Hvala ti puno, ćao. Ćao. Jeste mi, gde ste dočekali 2006. i kako je bio provod? Bio je odličan. Jeste vi odavde? Ne, iz Gaja kod Kovina. Šta biste poručili gledalcima u 2006. Pa sve najbolje, zdravlje i tako. Srećna nova godina. Hvala, takođe. Gde ste dočekali 2006. i kako ste se proveli? Kući, lepo. Da li ste možda pratili novogodišnji program televizije Astra? Yes. Da li vam se dopao? Lepo je bilo. Vi gde ste proveli novu godinu? Kući. Ja sam sam, bez babe, baba mi umrela, sin i snaja su u Austriji. Treba da nađe pod hitno. I kući sam sam bio, gledao sam tu programu je naše, Astru. I tako, gledao sam po zlasti. Sada vam se svidio? Super mi se svidio. O, zdravo. Dobar dan. Dobre, kako ste? Super, vi? Evo, dobro. Gde ste dočekali 2006. i kako ste se proveli? Na Vrelo. I kako je bila? Dobro. Atmosfera? Sve? Dobro, sve. Hvala. Srećno novu godinu. Hvala, lepo. Gde ste dočekali 2006. i kako ste se proveli? Kući, znate kako. Da li ste pratili novogodišnji program televizije Astrave? Lepo je, vaše što je i bilo i tako to. Sve mi se sviđalo i lepo je. Bitno je jedno, znate šta, i para ima i sve to tako lepo kao Pedorelski. Jedino samo što nisam mlađe dan sad, ba, imam par je Dante Marković. Znate, tako, ajde, jedno, izvidjava se i tako. Šta biste poželili gledalcima u 2006. godini? Pa dobro, lepo je bio program, mislim, od stare muzike i tako, to lepo je bilo, mislim, i tako. Mi se žili ovog od Estrovo, mislim, o prikazinje 13. decembra, reklamava. Da, sad je reklama bila u redu, ali piro. Hvala vam puno. Prijetno. Bitno to, da, tako mora da bude, lepo i tako.
Fino. Dobar dan. Dobar dan. Srećna nova godina. Hvala takođe vam. Gde ste dočekali 2006. i kakav je bio provod? Provod bio super, u krugu porodice kući. Da li ste možda pratili novogodišnji program televizije Astrave? Jesmo, jesmo. Šta vam se najviše svidjelo? Bilo je sve lepo. Ne mogu, ništa ne mogu da posebno da izvojim, sve je bilo dobro. Gde ste dočekali 2006. Kod kući. Da li ste možda pratili novogodišnji program? Jesmo. Televizija Astrave? Znam, gledala sam i nju, između ostalih programa, bilo je... I kako vam se svidjelo? I šta vam se najviše svidjelo? Pa, te pesme. Jedino to. Jedino to što može da nas... O, raspoloži. Naravno. S obzirom na život. Možete neku poruku da kažete našim gledalcima u 2006. Mogu da im poželim sve najbolje, prvo zdravlje, pa ostalo će verovatno i da dođe. Naravno. Da. I da bude sve u redu. Hvala vam puno. Da bude već, više za, da se zaposle. Da mogu više se zaposle, otvore rada mesta, se zaposle mladi, da rade. Da. Jer deca žabe završaju škole. Ako nema gde da se posao. Naravno, pravo ste. Hvala vam puno. Dobar dan. Dobar dan. Sveće nova godina. Hvala takođe. Gde ste dočekali 2006. i kako ste se proveli? Baš kod moje kuće. Da li ste možda pratili novogodišnji program televizije Astrave? Jesam. Šta vam se najviše dopalo? Pa muzika na vrelo, naš motel, naši ljudi, naše sve i to. Šta biste poručili gledalcima u 2006. Pa poručujemo da više rade, da prebrode ove teške godine i to. Da je najviše zdravlja. Naravno. A pare dolaze same. Ko radi, ko je zdrav i radi, on ima i para. Hvala vam puno, prijatno. Ajde, doviđenja, prijatno. Sveće nove godine. I vama isto. Gde si dočekao 2006? Pa, i provod kakav je bio? Pa svude sam dočekao se jednog drugara, znači bili smo od kafića do kafića. I šta bi poželao građanima 2006? Zdravlje puno, samo to. Ćao! Ćao! Sreće nova godina! Hvala takođe i vama. Gde si dočekao 2006 i kakav je bio provod? Pa provod je bio super, dočekao sam u Krepoljinu kod devojke. Super. Poruku jednu gledalcima za 2006. Puno zdravlja, sreće, para i lepih devojaka. Hvala ti, ćao! Ćao! Dragi gledalci, nalazimo se u butiku 3D koji je odskora otvoren. Dobar dan. Dobar dan. Srećan rad. Hvala. Recite mi, kako ide prodaja s obzirom da idu novogodišnji i božićni praznici? Pa nije tako loše, moglo bi bolje, ali je tako. Šta se ovako najviše prodaje i šta nudite ujedno? Suknjice, svečane bluzice, pantalone. Šta biste poželili našim gledaocima za predstojeću 2006. godinu? Sve najlepše i malo više para.
Hvala vam puno na razgovoru. Prijatno. Prijatno. Evo sada se nalazimo ispred parfumerije Iva. Sada ćemo ući i pogledati šta se najviše prodaje i ujedno predložiti šta možete kupiti vašoj voljenoj ili dragoj osobi. Dobar dan. Dobar dan. Srećan rad. Hvala. Recite mi šta ovako nudite s obzirom da sada idu novogodišnji i božićni praznici. Šta se ovako najviše prodaje? Kao što znam, najviše možda idu farbe, parfemi, bižuterija, šminka, sve uglavnom. Recite mi ovako što mogu kupiti ljudi, znači za voljene osobe ili njima drage? Pa što znam, evo imamo ovako komplete, parfeme. I za kraj šta bi preporučila našim građanima za 2006. godinu? Pa puno sreće, zdravlja, uspeha i sve najbolje, lep provod u 2006. godini. I mi tebi želimo srećnu novu 2006. i puno uspeha. Hvala. E pa devojke, ovo je divan parfem, pa izvolite, navalite i kupite. Evo ovde, kao što vidite, nalazimo se ispred prodavnice Deva. Sada ćemo ući i pogledati šta se najviše prodaje. Ćao! Ćao! Srećan rad! Hvala! Reci mi šta se ovako najviše prodaje, s obzirom da idu novogodišnji i božićni praznici? Pa, naravno, sokići, najviše. Zatim, suhomesnato, mada sada najviše, znači, prodaje se pudinzi, šlagovi, tako to. Znači za torte, zatim kore za torte, šta ja znam. Ovako za poklone, da li kupuju nešto? Da, da, znači dosta toga. Servise, mada sada najviše kupuju ove novogodišnje ukrase, zatim sijalice i tako to. Šta bi ti preporučila za gledalce u 2006. godini? Puno sreće, zdravlja, ljubavi, para. I naravno pazari kod mene. Da, to je najvažnije. Mi ti želimo srećnu 2006. i sve najbolje u životu. Hvala ti na razgovoru. Hvala takođe.
Poštovani gledalci, videli ste sami gde su građani proveli 2006. godinu. Ja vam želim sve najbolje tokom ovih novogodišnjih i božićnih praznika. Hvala na pažnji, prijatno.